Srpska kasa je u njegovim rukama, on zna kada i koliko novca ima i za investicije i koliko mogu da se povećaju plate i penzije. Mi smo u ekonomskom smislu spremni da uđemo u Evropsku uniju i šampioni smo u sprovođenju reformi. Kaže on, da li je dobro da u budžetu bude viška para, šta to znači, da nismo dobro planirali ili da se ekonomija toliko brzo razvila, da u kasi preliva. Sinoć je bio u Grdelici, ali to je početak. Radovi na putevima koji počinju ove godine vrednje su 5 milijardi evra, imali novca za povećanje plata i penzija. Pitamo gosta ministra financija Sinišu Malog. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Razgovarala sam sa našim kolegom Filipom Čukanovićem. Ja mi je bio u čudu da vi dolazite za vikendom, jer vi u ovo vreme obično trčite. Pa mi je rekao da vas pitam, jeste trčali pre emisije ili ćete posle? Trčanje je posle emisije. Hvala Filipu na tome. Ali došao sam prvo da vam kažem da sam stvarno impresioniran. Znači, odložili ste trčanje? Odložili smo, naravno. Uvek je posao prioritet. Ja sam se sinoć kasno vratio, negde oko 12, negde oko ponoći, možda malo kasnije, iz Grdelice i mogu da vam kažem da sam stvarno bio impresioniran. Ono je veličanstveno. A za koliko ste stigli do tamo? Šta smo uradili? Pa sad stiže već nekih 2 sata, 2,5 sata. Oko 2,5 sata. Mislim, kojom ste brzinom bazirali, to je važno. Brzinom koja je definisana zakon, nemojte da brinete po tom pitanju. Ali hoću da vam kažem da smo uradili neverovatnu stvar. I stvarno smo svi bili ponosni tamo, verovatno i kao svi građani Srbije. Dakle, posle 48 godina, posle više decenija, uspeli smo da u potpunosti završimo koridor 10. Dakle, da kroz taj najteži deo, kroz Grdeličku klisuru prođe i autoput u punom profilu. Čuli ste i sami, to su stotine hiljada tona kubika kamena koji je odnesen, hiljade tona asfalta koji je tamo postavljen, dva velika tunela, tunel Manjule 1,8 km, najduži tunel. Dakle, jedan ogroman, pomerili smo i prugu, pomerili smo i korito reke da bi to završili. Dakle, jedan ogroman poduhvat naše građevinske industrije koji treba da im služi na čast i stvarno treba da budu ponosni na to. I takođe je veliki uspeh za sve građane Srbije. Dakle, sada imamo autoput od granice sa Hrvatskom, od gore granice sa Mađarskom, skroz do Severne Makedonije. To znači i više saobraćaja, bolju bezbednost. Ali nemamo još do Pirota završen put, pa kažu da to još nije onda završen posao. To nam sledi, dakle, u sledećih par meseci, ako se ne varam, do kraja avgusta, mi ćemo otvoriti taj takozvani istočni krak koridora 10 ka bugarskoj granici. Već narednog meseca otvara se put u potpunosti autoput, dakle, od Obrenovca do Čačka, do kraja godine i taj deo od Surčina do Obrenovca. U petak je predsednik Vučić imao i postavio kamen temeljac za nastavak gradnje koridora 11 Preljina Požega. E, ali kad vidimo te puteve, da vas pitam, dakle, ta je procena da će koštati oko 5 milijardi evra, je li tako? Pa gledajte, sva ulaganja u našu putnu i železničku infrastrukturu se mere milijardama evra. Ali to je osnova ekonomske politike ove vlade, politike koju je započeo predsednik Vučić. Dakle, evo sad ću da vam kažem, samo mi dozvolite 30 sekundi. Dakle, osnova naše ekonomske politike je s jedne strane finansijska konsolidacija. Dakle, pratimo i vodimo računa o svakom dinaru, a s druge strane politika rasta. Želimo da naša ekonomija raste što brže, što veći rast našeg BDP-a, to znači i nova radna mesta i to je i bolji kvalitet života za građane Srbije, veći životni standard. I zato je, recimo, vraću se na vaše pitanje, samo da vam kažem ovo, taj koridor 10 veoma važan, jer to je završetak izgradnje jednog puta, ali početak jedne nove i lepše budućnosti za celu Srbiju, a pogotovo za jug Srbije. Ono što je Vučić rekao juče, dakle, mi tek na osnovu ovog autoputa imamo pravo da tražimo još veći broj investitora da dođe tamo, još veći broj fabrika da se otvori u tom delu. Dakle, da ti ljudi ostanu tamo, da ne odlaze u neke druge zemlje, da ostanu tamo, da svoju budućnost grade na jugu Srbije. Ali ajde sad da se vratite na moje pitanje, molim vas. Dakle, dakle, da vam odgovorim na pitanje oko 5 milijardi. Dakle, to je novac koji mi imamo u budžetu ili novac koji obezbeđujemo kroz povoljne kredite. Dakle, to je osnova za rast BDP-a. I kada pogledate formulu... Koliko toga imamo u budžetu, a koliko kroz kredite? Evo ja ću vam reći, mi smo ove godine u budžetu izdvojili 220 milijardi dinara
nikada više, to je 30% više nego 2018. godine za kapitalne investicije. I upravo tema razgovora sa Međunarodnim monetarnim fondom koji je trenutno u Beogradu je kako da još više povećamo ulaganje u naše kapitalne investicije. Tu vam je, ako hoćete stručno, iako je nedelja ujutru, tu vam je multiplikator oko 2. Dakle, svaki dinar ulaganja u građevinsku industriju, u putnu infrastrukturu, u železničku, vraća vam se duplo u rastu vašeg BDP-a. Ali ko radi te poslove? Dakle, da li će to raditi naše firme, naši zaposleni sa našom mehanizacijom ili mi gledamo da dolaze stranci da kažu da mi uvozimo mehanizaciju jer mi nemamo ni mašine za poslove? Pa, gledajte, jedno je mehanizacija i to je dobro da uvozimo mehanizaciju, da uvozimo novu opremu, dakle nove mašine, ali s druge strane, naši građevinarci rade na tome. Dakle, naša građevinska industrija, juče ste videli srpske firme, firme iz Republike Srpske takođe, koje su uradile i završile taj koridor 10. Kada pogledate, evo i Beograd na vodi, dakle, 1500 radnika, naših domaćih radnika radi na tome. Naša ideja je bila, i to je ideja predsjednika Vučića 2014. godine, da upravo kroz razvoj i ekspanziju građevinske industrije vi doprinesete razvoju cele privrede. Jer kada radi građevinac, on vuče i sirovine, vuče kamen, beton, opremu i tako dalje. I to doprinosi rastu vašeg BDP-a. Nije slučajno, Nataša. Ali Kineze, recimo, kineske rade Kinezi? Ne. Kineske firme takođe kao podizvođače koriste srpske firme. Tako da na kraju dobija Srbija, dobija srpski građevinac. Naš BDP, pogledajte samo stopu rasta prošle godine, 4,3%. 4,3% naš rast je jedan od najvećih rasta, stopa rasta u Evropi prošle godine. Dakle, ne marimo se više sa regionom, merimo se sa Evropom. A kada pogledate... Samo da vam završim, molim vas. Ali kada pogledate šta doprinosi rastu BDP-a, osim naravno rasta lične potrošnje, osim naravno rasta ostalih industrije, kao što je i poljoprivreda i prehrambena industrija, dominantan je rast građevinske industrije i to se potvrdilo i početkom ove godine. Tako da se svaki dinar ulaganja u javnu infrastrukturu, u putnu, u železničku isplati, ne samo zbog rasta BDP-a, nego to vam donosi nove investicije, nove investitore. Neće ljudi, jednostavno, neće stranci, neće strane firme da dođu. Ukoliko nemate autoput, ukoliko nemate gas, nemojte zaboraviti da se Južni tok, takozvani Južni tok ili gasovod kroz Srbiju je već krenuo da se gradi, do kraja godine biće završen. Dakle, investitori žele da vide i gasovod, i autoput, i mostove, dakle, da brzo njihova roba dođe ili sirovine, da brzo takođe i ode iz Srbije. I mi smo u tom pogledu uradili apsolutno mnogo i najviše na kraju regionu, što rezultati pokazuju. Bila je ta vaša rečenica, sad ste je ponovili i mnogi su se bavili analizom toga da smo mi nadmašili region i da možemo da se merimo sa evropskim ekonomijama. I ovde u nedeljniku imate pitanje od profesora Metzingera, kaže koje su po ministru evropske zemlje koje zaostaju za Srbijom, a koje su evropske zemlje ispred Srbije? Ja sam veoma lepo odgovorio na to pitanje. Dakle, pokazao sam čak i papir koji nažalost nemam sa sobom, da ste mi rekli, doponeo bi. Dakle, imate Eurostat, dakle Evropski zavod za statistiku, koji vam je jasno dao pregled kolike su stope rasta ekonomija u Evropi za 2018. godinu. Sa 4,3% rasta naša zemlja, Srbija, je među top 10. Dakle, vrlo prosto odgovor tom gospodinu, ako ne zna gde da dođe do informacija, lepo Zavod za statistiku, ne srpski, nego Evropske unije, pogledajte podatke pa ćete lepo vidjeti. I to je ogroman uspeh. Gledajte, mi smo 2012. 13. imali negativne stope rasta. Mi smo bili zemlja pred bankrotom. Dakle, zemlja koja nije imala svoju budućnost. Zemlja koja u kasi nije imala novca da plati svoje obaveze. Nakon reformi, teških ali odlučnih reformi, nakon finansijske konsolidacije, vi sada pričate o stopama rasta od 4,3%. Pa to, Nataša, nije bilo moguće ni razmišljati o tome. Mi smo 2009. imali negativnih 3,6%. A šta nam treba da imamo 5%? Zato što su procene da mi možemo da imamo 5%. Sjajno. Sada radimo na tome, ne samo naše procene, nego procena i Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke. I da će u naredne 4 godine, dakle do 2023. godine, Srbija biti dominantna ekonomija po pitanju rasta i nosilac rasta u ovom regionu, dakle sa u proseku 4% stope rasta BDP-a. Pri čemu Svetska banka
na osnovu naših potencijala, a odgovorit ću vam na čemu radimo sve sa njima, govori u prilog tome da mi možemo da idemo i na 7% stopa rasta. A jeste, da, dobro, čuli ste i taj odgovor iz Fiskalnog saveta, da, mi smo kad nismo svi bili Nemci. Ja slušam odgovore i Fiskalnog saveta i svih ostalih, ali za razliku od tih ostalih mi se trudimo i radimo veoma vredno i marljivo iz dana u dan da se završi i Grdelica i koridor 10 i koridor 11 i da se otvore nove fabrike u Srbiji. Ajde da pustimo 7%, ajmo na 5 da ostanemo, to je bilo bitno. Ali ja ne želim da pustim ni 7%. Dakle, na osnovu naših potencijala, na osnovu toga što završavamo putnu infrastrukturu, završavamo železničku infrastrukturu, na osnovu toga što je Srbija faktor stabilnosti i mira u regionu, na osnovu potencijala naše radne snage, naših ljudi koje veruju. Nemojte zaboraviti, pre ovo desetak dana, NCR, dakle jedna od najvećih američkih kompanija, je postavila kamen temeljac za izgradnju najvećeg njihovog kampusa u svetu. Dakle, 30.000 kvadrata zgrada zapošljavaju naše mlade, naše IT stručnjake i oni veruju u to. Sa razvojem naše infrastrukture, sve se polako diže. Cela Srbija se polako diže. Slušate Fiskalni savet kad vam kaže da bi sa smanjenjem korupcije samo dobili 1 do 1,5%. Fiskalni savet ima više elemenata na osnovu kojih baziraju rast. Ja se slažem. I borba protiv korupcije, videli ste i zakon o agenciji za borbu protiv korupcije koji je u skupštinskoj proceduri. Videli ste i novi zakon koji je vezan za utvrđivanje porekla imovine. Dakle, potpuno smo kao vlada fokusirane na to da se borimo i sa korupcijom. S druge strane, imate i velike poduhvate i aktivnosti koje radimo po pitanju pravosuđa i toga da pravosudni sistem bude što efikasniji. I to nema spora. Dakle, tu se potpuno slažemo i sa Fiskalnim savjetom. Na kraju, to i jeste naša politika. Ali sa treće strane, mora da vidite da u posljednjih par godina se prioriteti naše ekonomske politike menjaju kao što se menjaju i prioriteti Fiskalnog savjeta. Ajmo na MMF da pređemo. Samo da vam kažem, pre par godina isti taj Fiskalni savjet pričao oko toga da treba se borimo sa deficitom. Evo, izborili smo se. Umjesto deficita imamo suficit. Pa rekli su imate niske stope rasta. Mi smo rekli dobro, slažemo se. Ono što neko pre nas imao niske stope rasta. Mi imamo 4,3% stopu rasta. Kažu malo je, slažemo se i mi. Ali kao što vidite, trend postoji. Idemo polako ka boljem sutra. Nama je 2013. godine, Nataša. Stopa nezaposlenosti je bila 25,9%. 26% ljudi u Srbiji nije imalo posla. Danas je ta stopa oko 12%. I dalje je visoka, ali je duplo nego manja nego pre samo par godina. Kažu da je došlo do napretka u tom svetlu zaposlenosti, ali da su to uglavnom zanimanja koje su slabo plaćena. A kako to možda kažete? Pogledajte fabrika Meita u Obrenovcu, ja mislim da je oko 80.000 prosečna plata. Pogledajte koliko se fabrika tu otvorilo u Obrenovcu. U Obrenovcu Meita. Pogledajte koliko se fabrika otvorilo umeđu vremenu. Dakle, nama je prva i osnovni cilj bio da otvorimo što veći broj fabrika da ljudi pronađu posao. Sada već postoji konkurencija na tržištu rada. Pa sada postoji, ako slušate ljude i te eksperte, postoji manjak radne snage u pojedinim oblastima. Upravo zbog toga što posla ima. Vi znate, i o tome ste pričali sa MMF-om, o odlivu stručnog kadra. I kada će ti ljudi moći da budu zadovoljni svojom platom i da ne idu u Nemačku i u zapadnu Evropu? Hoću ovo da vas pitam. Dakle, pošto ste govorili o povećanju plata, rekli ste da ne znate tačno kad i koliko, ali jel možete da zamislite situaciju, ali to morate mi kažete i kad, da Srbija kao i zemlje u našem susedstvu povećaju plate svojim radnicima za 50% samo da bi ih zadržali. Prvo, nisam govorio o povećanju plate i penzije, bar ne sa vama. Niste ovde, nego su vas spremljali. Ako će to biti pitanje, pričat ćemo naravno i o tome. Imate tu više, da kažem, škola mišljenja, ali ne slažemo se sa tim drastičnim povećanjem minimalne cene rada koja se desila, ako se ne varam, u Rumuniji i u nekim drugim zemljama. Sada vidite da upravo kompanije iz tih zemalja nas zovu da svoje fabrike premeste u Srbiju. Zato što kada je biznis u pitanju, kada je ekonomija u pitanju, mora da budete veoma odgovorni. Ekonomija, investicije, investitori ne trpe nepredvidljivost, ne trpe šokove. Bilo kakav šok iz njih je negativna vest. Oni kada prave planove da investiraju novac, prave planove sledećih 5, 10, 15, 20 godina. Zato mora da pravite predvidivo okruženje. Zato je velika stvar za nas bila. Mislim da bi veće plate oterale kompanije odavde? Ne, ne mislim. Samo govorim da postepeno treba ići na povećanje plate i povećanje penzije. Ja ću vas podsjetiti, mi smo prošle godine povećali minimalnu cenu rada u Srbiji za 8,6%.
stopa rasta naše ekonomije bila je 4,3. Dakle, povećali smo za duplo više nego što je stopa rasta naše ekonomije, tako da je to realan boljitak za zaposlene u Srbiji. Nastavit ćemo sa tom politikom i ove godine. Mi smo najavili, ako pogledate rezultate... Moramo za kraj na MMR. Samo da vam kažem, moram da kažem za penzije i plate. Dakle, ako pogledate naše rezultate u prvih 5 meseci, odnosno 4 meseca ove godine, mi imamo budžetski suficit od 5,5 milijardi. Dakle, daje nam za pravo da kažemo da ćemo naredne godine izdvojiti više novca za plate i za penzije. Naravno, vidjet ćemo u septembru koliko će to biti, koliki će fiskalni prostor biti, ali to neće biti malo. Dakle, s te strane želimo da podignemo kvalitet života građana Srbije i da ono što smo uštedili i zaradili podelimo i vratimo njima. S druge strane, veliki deo tog novca ići će u investicije i ono što je najvažnije, moram to da kažem, dakle, nastavljamo sa politikom rasterećenja privrede, dakle, idemo sa daljim smanjenjem troškova koji su vezani za plate, dakle, smanjenje poreza, smanjenje doprinosa. Da li se o tome razgovara sa MMF-om? Apsolutno se razgovara. Nama je najveća tema bila kako pronaći nove izvore rasta za srpsku ekonomiju. Dakle, ono što je MMF potvrdio i potvrdit će utorak i ta konferencija štampu, to je da ostajemo pri stopi rasta i projekciji od 3,5% za ovu godinu, a s druge strane gledamo na koji način možemo da iskoristimo novac koji imamo kako bismo još više investirali, kako bi naša ekonomija još više rasla, jer samo rast naše ekonomije obezbeđuje nova radna mesta, to pak obezbeđuje poreze i doprinose i više u budžet. Znači, imate novca i za veće penzije, i za veće plate, i za veće investicije. To je taj investicijni ciklus. Ali ljudi čekaju da to osete u svojim životima i u svojim novčanicima i sada ti koji nas gledaju se, kad govorimo već o MMF-u, najviše plaše da li će ovu posetu MMF-a osetiti po svojim novčanicima zbog cena struje. Naravno da neće. To je bila tema, jedna od tema. Ali smo vrlo jasno stavili do znanja da o tome u ovom trenutku ne razgovaramo, niti ima potrebe da o tome razgovaramo. Tako da je to ono što je MMF prihvatio i to će naravno biti i obelodanjeno na konferenciji na štampu u utorak. Ali hoću da vam kažem da je veoma važno da je MMF potvrdio da je Srbija na stabilnom putu razvoja, da rastemo, da su nam reforme više nego uspešne, to su na kraju prihvatili i u Briselu kada sam bio u petak. Tako da sa te strane, ono što je važno za građane Srbije, najteže mere su iza nas. Ono što je pred nama je kako da rastemo, kako da budemo ponosni na ove građevinske poduhvate kao što je Grdelica, kako da zajedno slavimo naše pobede i da se radujemo svakom novom kilometru autoputa, svakom novom investitoru, kako bi naša zemlja napredovala. I da vam kažem, Nataša, sve ono što radimo, radimo ne samo zbog nas, nego zbog naše dece da ostanu ovde i da svoja budućnost vide u našoj zemlji. Tema nedelje jeste bio vaš doktorat. Ja moram to za kraj da vas pitam. I nastavno naučno veće Fakulteta organizacijenih nauka, njihovo mišljenje. Međutim, vi ste u novostima pre 2 dana rekli da se nadate da je sa time stavljena tačka. Jeste li sigurni da je stavljena tačka na tu temu s obzirom na to da etička komisija treba da da konačno mišljenje i na peticije koje se pokreću sa Beogradskog univerziteta? Ja verujem da jeste. Na kraju istina uvek ispliva na videlo. I evo, posle ovih par godina koliko taj proces traje, drago mi je što je ovo, ako se ne varam, treća komisija koja je donela isti zaključak i potvrdila originalnost i autentičnost tog rada. Ja ću vas podsjetiti samo da sam po pitanju svoje akademske karijere bio i najbolji student, dakle student generacije na Ekonomskom fakultetu, da sam magistrirao na istom fakultetu i da sam dobio nagradu za najbolji magistarski rad, da sam u međuvremenu dobio niz nekih zvanja i licenci koje je malo ko je dobio, pogotovo u oblasti finansija, da sam na kraju, taj rad je na kraju vrhunac moje akademske karijere i karijere, profesionalne karijere u oblasti u kojoj se bavim. Da vam kažem, šta god drugi pričaju, meni je stvarno, apsolutno mi je to sve jedno, dokle god stručna komisija i univerzitet rade svoj deo posla, a evo i građani Srbije neka sami kažu da li imam znanja i da li imam stručnosti da obavljam posao koji imam. A dobro, ne mogu ni da procene doktorsku disertaciju. O poslu govorim. Da, hvala što ste bili gosti. Hvala vama na pozornosti.